Verujemo da se sećate priče o drugaricama Iskri i Lari, a ako niste gledali naše priloge, sigurno ste ih sreli dok ste prolazili centrom Stare Pazove. Ove dve divne devojčice su odlučile da i ovaj letnji raspust iskoriste za pomoć drugarima koji su bolesni i kojima je pomoć preko potrebna. Opet su pravile i prodavale stvarčice za ozdravljenje Lenke iz Belegiša i Mihajla iz Čortanovaca. Nije im teško da svoje slobodno vreme izdvoje za ovaj humani čin. Nije nam teško zato što se mi tako družimo i svejedno nam je da li ćemo da budemo na telefonima i bolje nam je ovo nego da nešto drugo radimo. Uvek će biti vremena za igranje, to možemo i preko škole, a ovako, na primjer, znamo da je toj deci preko potrebna pomoć, kogod može da pomogne, pa eto, nama je bolje to nego da smo na telefonima i da idemo na bazene. Više volimo da pomažemo drugima. Njih dve jesu u kontaktu sa porodicama dece koje su im veoma zahvalne i zbog toga je njima puno srce. Lenka je moja komšinica i ja se sa njom družim skoro svaki dan i meni je njena porodica jako zahvalna još i što ja skrećem pažnju na njih. I, na primjer, Mihajlo, još nismo sa njim upoznale, ali uskoro dobili smo priliku da se poznamo sa njim, pa oni su nama beskreno zahvali i jedva čekaju da se upoznamo. Sama količina prikupljenog novca nije najvažnija. Najvažnije je da na kraju tog dana znaju da čine najbolje što mogu. Koliko vam je potrebno vremena? Jel uživate dok to radite? Da, sve. Ili pravimo ovdje ili pravimo kući, ali sve pravimo zajedno i uživamo u tome i volimo tako da se družimo, pričamo i pravimo ili prodajemo to. I kakva je reakcija Staropazovčana, sugrađana, kad prođu? Je li lepo odreaguje, je li stanu, je li kupe? Pa, danas nam je malo slabije, ali uglavnom da. Jako nam se često desi da niko ništa ne kupi, samo ostave pare. Ali nama i to znači. Neki ljudi zastanu pa počnu da nas pitaju o toj deci, šta je sa njima. I neki baš lepo odreaguju, nasmeju se, zahvale nas što pomažemo toj deci. A neki onako samo prođu ili kažu da nemaju vremena i tako. Ali većina ljudi voli da pomogne i to nam baš znači. Iskra i Lara nas uče šta su empatija, humanost, želja, drugarstvo i pre svega ljudskost. Nemojte nemo proći pored, već se ugledajte na njih i dajte i vi svoj doprinos.